svima i dobrodošli u moj kanal. Danas sam tu sa novim videom i danas je tu vlogmas broj 4. I jedinu stvar koju sam uradila da vam nisam pokazala jeste kosa, to jest napravila sam ove, ne mogu baš nazvati loknama, ali ove kao talase i dole bude ovako ravno. I znate kada započinjem ovdje vlog da je vreme za pripremu za dan. Sad trenutno nemam ništa na licu i ono što ću za početak dana da uradim jeste neka nega. Ono što ja radim kada sam kod kuće, ranije bih uvijek vezivala kosu u rep, međutim sada koristim šnalu. Prvo kako bi mi ostala, da kažemo, frizura, drugo kako ne bih kidala kosu i da mi se ne masti zapravo. I koristit ću samo kremu za lice, to danas ovu baš prelepo miriše ova krema, ova kolagen biologik, zato što ona tako miriše od dana kada sam ju uzela, pošto sam bukvalno mislila da su mi poslali pokvarenu, međutim nije, tako da gledam da iskoristim još ovo malo što je ostalo, mislim malo, da, malo, sad tokom decembra i januara. Nadam se da ste uživali u jučerašnjem Dunjinom vlogu, zato što imala je zanimljiv dan. I onda sam mi rekla, taman, daj da sad izađe tvoj vlog, da ja ova 2 dana kada stvarno imam neke druge obaveze mogu da izbacim zanimljiv video. Jedina stvar koju ću ja sad zapravo staviti jeste korektor, zato što iz nekog razloga mi se čini da su mi pretamni podočnici. Danas ćemo konačno, ja se nadam, da uzmemo ovu jelku i da je sredimo, zato što toliko traje vremenski ona ideja koju sam ja pomislila da ja, evo ne znam, ja sam 2 puta po 1 sat i po to radila i nijedno mi se nije kao skroz svideo rezultat kako ti ukrasi izgledaju, ali je ona žica iz Uradisam predobra. Jedva čekam da popijem kafu, zato što smo skoro kupili sve ove Nespresso nove kapsule, to je to za sada. I zapravo idemo da vam odmah pokažem koje je stanje sa jelkom. Možda ovo i fino izgleda, vidite sad ovako kao ove ukrase ovde, međutim meni bude žao zato što mnogo ima ukrasa koji su unutra sa te druge strane koji se ne vide. Recimo evo i ovde, to je sve miks vezanih ukrasa, sklonit ću da se ne vidi, ali opet nekako slatko izgleda. Moram sad samo to da nastavim skroz ovako na dole. Pre par dana sam bila na Lidl eventu i nikako da ovo otvorim, tako uzela sam samo jednu stvar iz paketa, ali taman da iskoristim priliku da ovo otvorim. Ovo sam kupovala u Madridu, ovo je kao za toplu čokoladu. Ovo su mi rekli da je jedan od prodavanijih proizvoda u Lidlu, u pitanju su ovi začini za džin, jako cool. Ovo, ako budemo proslavili novu godinu sa društvom, svakako ću poneti. Zatim imamo taljatele, cotton spicy začin, badevni sa malinom i sa čokoladom i ovo je čaj. Shake nije nešto što ja obično pravim, posebno ovako zimi, međutim imam pola sata pre sastanka i ovo je jedina stvar koju znači mogu da napravim. Stavljam ovaj vanila veganski protein, višnje zaleđene ovsenom mlekom i ono što verovatno većina vas zna, jako sam ovo salepila, stavit ću laneno seme, samo da vidim nešto mi se, neću laneno seme, nego ovaj lan protein, orehje, polen i dodajem uglavnom i ječmenu travu. Nekad dodam i spirulinu, da, evo je. Vidjet ćemo ili ječmenu travu ili spirulinu, a možda ću i ovo. Pokazala sam moju ovu ultra korisnu fioku, zato što odavde bukvalno sve sipam u mikser i to je to. When everyone's around to share this holiday. Yes, it's a time of happiness. Evo ga shake i to je to za doručak. Od Nespresso kapsula ovu nikako ne uzimajte, užasna je. A ja ću sad uzeti ovu zelenu koja je Stockholm. Chilling by the fire as I'm trying to get your attention. Mnogo volim kada stignem u toku dana da ručam kod kuće, tako da ću sad na brzinu da vam zapravo pokažem šta ću praviti. Ova pasta iz DM-a, inače mislim da je skoro sva pasta tamo posna, tako da ukoliko postite, sjajne su. Ili druga opcija, ove su iz Maxija. Oni im isti oblik. Ovi su fosili. A ovdje su ove, ništa. Jednu stvar sam zaboravila da vam pokažem koja je iz Lidla, ova deluxe kolekcija, chili oil for dipping. Ovo je toliko ukusno da kao umačete
u tu hranu i moram da vam kažem, izaći tek za sutra ujutru, na mom Instagramu će izaći recept za slane štapiće. Mi smo ovo i slane štapiće jeli, razvalili smo se za hrane, znači kože sramota me, a stvarno je bilo predobro. A sad ću koristiti isto ovaj tuna pesto deluxe, kažem, to sam dobila u paketu, bit će mi žao da to sve propadne, tako da danas pravim tu, da kažemo, brzu pastu. I to je to današnjeg ručka, idemo sad ovo da je skuvamo. Sigurno ćete u nekom od vlogova vidjeti pastu koju pravim sa avokadom, tunom, ono prejednostavno, najjednostavnije moguće, je toliko ukusna. Znači da mi neko rekao da ću jesti pastu sa avokadom, stvarno mu ne bih verovala, međutim meni je predobra. Tako razmišljam u ovo da stavim avokado, mislim iskreno će biti to dobro. Pasta je gotova. Dosta se osjeća paradajz u ovu sosu, ali iskreno baš mi je fino. Ja vidim zatak avokada, ja znam da će Italijani reći bože sačuvaj, a stvarno je preukusno. Sve što mi je potrebno jesu ova klješta koji izgledaju kao da su proživjela ko zna šta, žica i makazice za seckanje onih končića sa ukrasa. Evo ovako, evo je ova žica i ona je baš onako tanka, ali je sjajna za vezivanje. Sad sam ja vezala ovako otprilike ove ukrase i sad ću da vam pokažem što ću staviti. Idem sad po stanu i skupljam ovih milion končića, sve sam to skinula sa ukrasa i sad ću da vam pokažem na kraju kako je ispalo. Ispalo znači da ukras idu ovako u krug. Jedino što mi je van toga jeste ova slika, lepo mi je da tu stoji. Ovako izgleda dole. Ovdje se onako baš vidi lepo da ide na gore, ali bi mi realno trebalo duplo više ukrasa da bi to skroz onako izgledalo popunjeno, ali sviđa mi se kako izgleda i fino se čak uklopio ovaj jumbo ukras. Doduše još uvijek mi je onako, možda ću tu nešto menjati, dokupljivati tako to, ali ovo će biti boja i tema jelke ove godine. A jako mi je bilo žao da nigde ne stavim ove ukrase iz Madrida, tako da stoje ovdje pozadi. Pa ću vidjeti još sa njima tačno što ću raditi. Tako da evo za kraj ovako za sad izgleda. Sad sam našla ovu kutiju, mislim kutiju od Sonija u kojoj su ukrasi za novu godinu. Ja nisam ni znala da ovdje mi još ukrasa. I imam ove pečurkice, ponovo sam ga vidjela ove godine i skuplje, ja mislim puta 3 u odnosu koliko sam je ovo plaćala i stvarno ne mislim da vredi te milione, zato što ne znam, dobro, nisu stvarno milioni u pitanju, ali stvarno mislim da ne vredi toliko. Tako slatka mi je ova veverica i dalje se sve slaže, tako da ću ih sad poređati tu dole. Evo ga, sad je prava magična šuma. Eno je tamo veverica, irvas, eno je pečurka i sad ću tamo da dodam sve poklone, pošto neki se nalaze već tu ispod jelke. Stigli su mi paketi sa AliExpressa, milion nekih sitnica, to ćemo sve otvarati u sutrašnjem vlogmasu da znate. Bukvalno ima sve i svašta, čak i ovaj cleaning, kao vakum za lice. I ovo isto za telefon i imam još tamo stvari. I večeras pravimo po prvi put, mislim nije baš prvi put, ali sama knedla domaća sa šljivom. Ovdje se kuva tona krompira, zato što sam imala više kilograma šljiva i onda sam sve to oprala, dok sam poledila i tako dalje, bukvalno predugo traje. Napravila sam inače dovoljno da imam da zaledim i da jedem na njih 100 meseci. Jedina stvar s ovim je što se napravi apsolutan haos, ali su preukusne, ostalo mi je još to, mislim sad to pravim. Bukvalno prelepo i preukusno. Vidjeli ste jelku, za sad izgleda tako i iskreno ne mogu toliko da barinem o tome kako izgleda ili ne, sviđa mi se i to je to. Zato što idemo na put za 4 dana, međutim danas imamo slavu, sutra imamo druge obaveze i tako redom. Tako da sam ja htjela da u ovom kraju videa popričam sa vama, da testiramo neke proizvode što sam rekla pre 100 godina ću testirati, to su ove od Pixija, taman treba da se sredim. Vidjeli ste kosu sam malčice dovila. Što se tiče ukrasa i svega ove godine, vidjela sam mnogo prelepih stvari svuda po gradu i stvarno toliki je sada izbor da, ne znam, nekako mislim da sad može baš sve da se pronađe kod nas. Inače, što se tiče putovanja, krećemo u petak, reći vam da idemo u Italiju, ali planiramo da odemo u jedno 4-5 gradova, tako da mislim da će stvarno biti zanimljivo, posebno što će vlogmas biti nekako, ne mogu da kažem na novom nivou, ali je mnogo zanimljivije kad u nekom momentu se tu pojavi Dunja, kad se mi vozamo kolima, idemo da se vidimo i sa kumovima i tako dalje, tako da
mislim da će vlogovi biti jako zanimljivi. Zato ovi iz Beograda su prilično, onako, kako da vam kažem, svakodnevnica i mnogo toga što ja ne snimam u smislu kao posla, stvarno šta da radim. Inače, što se tiče vikenda, drugi dan je bio advent, treći dan je bio Dunjin vlog, koji su iskreno, meni njegovni vlogovi su baš zanimljivi, ne znam to što mi sestra kao svako bi ih gledala. Jedna od stvari koje sam dobila u ovome jeste za obrve. Ja sam inače u procesu skidanja obrva, to ste videli na mom verovatno Instagram storiju. Tako da ovo sad, mislim, su moje prirodne obrve. 2 puta sam već laserski skidala i ostalo mi je boje i dalje tu. Međutim, želim da ih skinem skroz zato što tek sad prvo shvatam koliko su bile tamne. Drugo, koliko mi je oblik spuštao lice. Znači, ovaj ovdje ćošak želim skroz da obrišem. I ne želim one obrve ovo, nikako to meni ne stoji. Ali samo nekako malo više da ih ispravim jer nekad delujem ljuto, iako to stvarno kao nisam. Ali prosto zbog obrva to tako deluje, tako da ih sad trenutno u procesu sam skidanja. Trebala sam iskreno da odem sad 3. put prije Italije, ali otići ću nakon što se vratim. I ovo sam probala, super mi. Ja opet kažem, za te obrve nisam toliko merodavna zato što imam tu boju ispod. Pa onda nekako i kad nemaš šminku kao sad deluje, mislim, deluje mi nekako lice sređeno, ne znam i sama. Druga stvar koju sam probala već jeste ovaj Glossy Lip Maximizer i ne mogu da se setim ko je beše prvi izbacio lip lift, kao to, da vama zapravo onako peckaju vas usni i oni se povećaju, ovo mi je super. Pa nisam vam pokazala, ovo su moji prirodni nokti, mislim bit će samo ovakvi večeras, zato što trudim se da ih ne grickam, to će biti jedna od mojih New Year's resolutions, da više završim za to merom grickanje noktiju. Sad sam ih namazala, inače to nikad ne radim, ali sam odlučila da sad to uradim, nekako deluju urednije, iako su toliko kratki da je to strašno, ali nema veze, sutra idem na manikir i na pedikir. Ovo je kao rumenilo u vidu gela. Iskreno, nikad ništa slično nisam koristila. Verovatno sam je trebala prvo da stavim neki puder, ali kao nije mi sad koža da moram. Dobra stvar ovoga što je onako baš lagano na koži. Samo sad da vidim da li je efekat kao zacrvenila sam se ili je dobra. Voljela bih da ovako ima isto i za konture. Inače, poručila sam sa DM-a neki paket i baš sam gledala, Aura je izbacila kao tečno rumenilo i tečne za konture, međutim tu za konture ih nema, a ovo nije loše. Kao možda samo nije toliko pigmentovano, mada možda tako i bolje, ne znam. Onda imamo maskaru koju neću otvarati, zato što imam toliko otvornih maskara, a ovo je korektor olovka. By Under Eye Extra, pošto su meni crne oči. Crni podočnici, ja ih tako vidim. Da, ne rekoh ja sam tokom vikenda bila na jednom predavanju koje je bilo toliko sjajno i predivno. 2 dana sam na tome bila, zato sam i znala da kretati vlogmas. Meni ove godine je bilo haos, jer puna 2 dana nesnimanja, plus i petak. Iskreno, bude prilično, mislim da kažem naporno, ali kao moram mnogo napred da se organizujem, a opet da ne bude nefer, jer ne volim to milion snimljenih videa unapred. Ali što da se radi, tako smo počeli. Nekako mislim da će biti sve bolje i bolje vremenom kako ide vlogmas. I inače, htjela sam da pitam čije vlogmas se pratite, zato što ja, eto, ovih dana kuzinit nisam stigla niči da pratim. Gledala sam od Tamare, njen volim godinama da gledam. Mislim da je to jedini taj sam ispratila kao prvi video i drugi do pola. Pa vidite se sad ovo kao crvenkasto, to jest kao neko rumenilo. Dodat ću ja ipak malo ovog Born This Way highlight kao isto ovdje u ovom delu, zato što nešto sebi ne delujem toliko odmorno i dodajem ga samo ovako na tačke. Bože, ove godine ćemo isto snimati ove favorite godišnje. Ja pojma nemam, mislim za te favorite zapravo tačno znam šta ću da stavim, to su proizvodi koje koristim svakodnevno, ali kao ja pojma nemam šta sam ja prošle godine pokazala kao favorit i da li će tu biti milion istih proizvoda, jer nekako skroz mi je proletela ova godina u smislu, ja ne mogu da verujem da sam se ove godine verila, da smo mi ove godine bili na Madeiri, da smo ove godine zapravo prvi put i bili u Portugalu u februaru, da smo bili u Andori, da smo posjetili Provansu, meni je sve toliko proletalo i nekako s jedne strane imam utisak kao da je bilo skoro, a sa druge strane sam u fazonu kao i ove godine ja uopšte nisam putovala, ja ovo, ja ono, ali nekako su mi stvarno bili drugi prioriteti, to moram da kažem, zato što svaki put i kad se planiralo neko putovanje jako daleko, nisam baš bila u fazonu kao ajmo. Imam tu neku listu šta bih ja voljela da vidim, ne čisto da bih ja zapisala ili kreirala kontent, nego neke države koje su mi eto simpatične, ima neke koje
stvarno ne verujem da će mi ikad zanimati da odem. I ne znam, što više vreme ide, to sam više u onome da sam jako srećna što sam konačno došla do toga da gde god sam mogu da kažem da sam srećna i zadovoljna, u smislu nije mi neophodno sad putovanje da bih se ja osjećala wow, a godinama je to tako bilo, zato što neko kad ste na putovanju, non stop vam se dešava nešto novo, vidite nešto, inspirišete se, a mnogo je teže svaki dan na istom mestu ustati i započeti dan. Ja obožavam što je svaki dan, kada stavim, znači, neki karmin na usne, ja taj karmin obavezno stavim u torbu i sad u torbi vjerojatno nosim 60 olovaka i karmina, ovde nemam šta da iskoristim. Evo, stavit ćemo ovu olovku. U pitanju je ovaj Nude brand i, mislim, Nude Stick se ovo konkretno zove i predobro je, jedine fora što ja stvarno nemam ovoliki zarezač. I nikad kada sam kod kuće, znam da mi izgledam čudno, sad ću to sve srediti i izblendati, kada sam kod kuće ne stavljam mat sjaj, to jest mat karmin. Ići ću posle napolje, ali sad dok sam tu stavljam ovaj ili lanež ili flagocit, bukvalno moje dve opcije, da hidriram usna i tako vidim recimo da sam ovde to onako baš fino precrtala. Moram isto da vam kažem da sam jako zadovoljna iskreno kako prolaze reelsi na Instagramu, zato što ja već godinama imam taj problem što ja na Instagramu ne mogu nikako da pronađem neki sadržaj koji mene zanima, da ga ja stalno kreiram. U smislu, ja jako volim modu, sve je to super, ali ja životno, nikad na Instagramu vi niste mogli da vidite 3% mog ormara, prosto je tako, ja i dalje ovdje izgledam, samo sam, sad ću to očistiti. Zato što ja se najbolje obučem na brzinu kada idem na neke tako slave, svadbe, slavlja, rođendan i slično. Ja stvarno tada, to je možda i loša stvar, se ne isplaniram kao, Nađa, sad ćeš ići da se uslikaš pre nego što tamo negde odeš, zato što uvek nekako imam preča posle i volim da kreiram taj neki sadržaj koji će ostati. A ne kao vidjeli ste neki outfit, tako ja za većinu, kao vidjela sam ga i ništa, to je to, zato što ništa sa tim ne mogu doravim, niti to nekome stvarno korisno. Mislim, nekada i jeste, naravno sve zavisi. I onda sam zato žela u ovom vlogmasu da kreiram neki sadržaj koji meni stvarno u decembru je bitan, a to je stvarno hrana. Prosto tako je kako je. Razmišljam malo oči da se poigram, imam malo vremena. To ne znači da ću ja ikada postati food bloger u potpunosti ili bilo šta slično tome, već nekako kako osjećam da treba u datom momentu, tako se ponašam. Mislim, i sa svojim sadržajem, sa svim živim. Zanima me da li želite nerešeno ubistva zapravo. To je najbitnije pitanje koje sam ja imala za ovaj vlogmas, da vas pitam. Zato što kada su nerešeno ubistva, logično da ne ide ni vlogmas, da stavljam kao ni thumbnail, takav niti bilo šta slično. I dobro ste videli da se šminkam sa polomljenom četkicom, imam ih tipa 50 koje su normalne, ali prosto ovo nekako volim. Jer ja imam 2 ta spremna videa, znači sve, mislim spremna, treba da se snime, ali pre toga imam pripremu koja traje nedeljama i 2 sam spremila. I voljela bih jedan da izbacim tokom vlogmasa, a možda jedan da vas dočeka kao poklon za novu godinu. Zato što mislim da je sjajan, posebno taj dan nakon proslave nove godine, nekako svi su kod kuće i mislim da ćete uživati. Tako da to je neka moja ideja da vam kažem već ovaj poklon pre kraja vlogmasa, ali eto znaćete vi koji ste stigli do sada da gledate. Zato što mislim da 2 pitanja koje su me u životu najviše puta pitali jesu kad će svadba i kad će nerešeno ubistva. Tako da, eto, to je neki odgovor makar na ovo drugo pitanje. Kad sam već isprobavala ove Pixi proizvode, imam ova 2 i sjajni su. Znači, ovo koristim non stop, mislim da ću to i sad nositi. Moram jedan vlog napraviti da vidim i outfite koje ću da nosim. Sad vidim kako sad to izgleda. Pa nije loš. To je to, sad stavljam maskaru i završila sam. Jedva čekam da testiram sve ovo sa AliExpressa što je stiglo, da vidim da li stvarno radi. Ima još tono stvari, nekih tako sitnica što sam poručila. Međutim, ko će to dočekati? Znači, neke stvari mi bukvalno stignu za 7 do 10 dana i ubacu u paketomat, a neke čekaju, ja ne znam kog poštara ili šta već da se donesu. Tako da ovo što je stiglo gledat ćete sutra, a ja sad mislim da sam otišla da stavljam maskaru. I htjela bih da vam snimim jedan video, da imam dok budemo u putu. I sviđa mi se kako izgleda ova kosa. Ja sam retko kad sa ovako ovom kosom, to bi kao za neki wow događaj, tako to. Međutim, jako mi se sviđa kako izgleda. Tako da, hvala vam puno što ste gledali ovaj video, nam se suživali, da vam se svidela jelkica, koja naravno da nije idealna, ali je okej, stvarno je okej, kako smo je radili i koliko sam malo, da kažem, tih ukrasa dokupila, sjajne. Hvala vam puno što ste gledali ovaj video, nam se suživali, nam se da vam se svideo. Vidimo se sutra sa novim videom, da otvaramo sve ove pakete i to je bilo to. Ćao ljudi!